Predsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić uputio je pismo predsedavajućem i članovima predsedništva Bosne i Hercegovine Mladenu Ivaniću, Draganu Čoviću i Bakiru Izetbegoviću, u kojem ih poziva da u najskorijem terminu dođu u zajedničku posetu Srbiji. Vučić je poziv uputio polazeći od uverenja da su dve zemlje čvrsto i trajno opredeljene da jačaju međusobne bilateralne odnose i da sva otvorena pitanja rešavaju u neposrednom dijalogu i duhu dobrosusedstva, a na dobrobit građana dve zemlje.